I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Bad X Online. Danas kao što mi smo za početak igramo MSP i dobit ćemo dobili Big Win. Hajde da vidimo evo, vidimo se kad svi stigli. Evo nas, kao što vidite ja sam prvi i ajde, igramo na ovoj kapiji. Bravo. A vodom nisam igrao tako da uzmem tvrci. Ovaj neće sad. I to nam je. No štetu meni i ovaj kari. Sad. Ovo. Dobro. Evo. Imamo je 30. Tako da. Idemo dalje. Sad su oni na redu. I koristi isto što i ono. Ali one je boje bacila ipak. Ali one vode. Ipak. Ovaj. Vidite ovaj El Tuka. On. Gotov je. Mislim. Onda ostaju ovi bossovi. Bad Boy 155 i Loevandu 1929. Probat ćemo sad. Nek bude ovo. Tako, obajte se skinuo. Pa nešto. Sad, nisam siguran, mislim da čak i mi vodimo. Ali posle ovoga, verovatno, ne. Da. Ili možda da. Zanimljivo. Pa to smo možda otprilike. Sad smo mi u vojsku, uglavnom. Ovo je isto nezgodno. Javi se kako padne. To je baš na najbolji način bala. To je mogla. Dobro je pa si išao dole. Ovako mogu i ja da ih pucam. A inače moram malo da menjam položaj i da se... Jedan je ostao. Mislim stvarno koji srećnik. Sad ja ne znam da li da se fokusiram na njega. Dobro, da nisam nešto god naših. Ali... Nije baš dobro prošlo. Oho! Sad... Mora se reći da smo izgubili. I ovo već ne ide. Ali interesujem što ovo ima od oružja.
pustim. To je nas. Ali sad smo mi gotovi. Dobro. Mjesto nije. Nije me ne pogodio. A ništa. U stvari i nije i jest. To sam kod ja. I znam, nije da iskoristim teleportaciju. Tako sad će nositi štetu. Oma daj. A bukvalno s odgovor. Fire! Nisam čuvala koliko sam štetu. Pa i ne baš. Mene ostalo jedan. Nije me pogodio. Idem ćemo fire. E sad ako pobedim, pa ja ne znam šta ću. Ali neću pobediti. Jesmo, ne više damage. Dobro, da vidimo. Da bude bila još jedna partija. Vidimo se kad se napune. I evo nas. Međutim, odmah su se napunili, tako da nisam morao ni da kočim video, ali... Dobro, nema veze. Vidi ti ovo, ova dvojica bossa nisu zajedno u timu. Ne znam zašto. Ali dobro, da vidimo što imamo. Šta sada uzmemo? Ajde uzet ću. Big Boom mislim da se zove. Tako se zove. Big Boom, da. Inače tako vam se gleda. Pa kak ja vidim, oni će se sami uništiti. U stvari ovaj je dobar, love Pandu 292. To nisam ja mislim. Dobro. Ajde da probam da bacim iz. Znate. Da. Ne ide nešto. Pa mislim ni premije ništa. Išlo. Dobro. Pa ćemo vidjeti nešto što ne možemo dobro. Dakle, idemo ovim. Kak imam sreće. Kako da skače sve. Ko je ovo?
nismo loši. Ali nismo ni nešto posebno dobri. Sad bi mi dobro došao na tiganj. Ako znate nešto. Mogu sam malo mene da pravi. Mada ovako ništa nije pogodio. Ali dobro. A mene nikad ne pogode. Hajde, sad ćemo to malo da promijenimo. Sad će svi gati. Nakon ovoga što ću da uradim. U stvari neće baš svi, jel? Razumete već. Ali nadam se. Neće vajda. Neće. Sad smo već nešto. Uništi sebe i njega. Bravo. Koliko ima to? 36. Ali ova je mrtav. Mislim nije još, ali trebalo bi uskoro. Kad ja završim s njim. Ali čekaj. Sti oni imaju neke šanse ipak za pobjedu. To nisam u početku primetio. Aj, sad znam što, možda imam vatru. A naravno da nemam kad mi treba. Dobro. Tako je. Tako je kako. Ako sve pođe kako treba, ova je gotova. Čak se nekako čekaj. Aha. Sad se zabotu. Pa će sad svi da kad nađe. Ovi. Na dvojica su nam nabusili. Je pogodio? Jeste, dođe. Bilo smo. Nije pogodio. Au! Ova je najverovatnije. Gdje se ovaj teleportovo? Na vrh. Ako su 25. Koliko sam... Moglo je boje. 16, znači 4 su kapoga. Dakle, 2 su trebali da se probiju. Dobro. Dobro za znati. To nije nikog pogodio. Znači, bezuspešno je bacio.
Pa, ako sad sve prođe kako treba, mi smo pobedili. Ali samo ako sve prođe kako treba. I imamo nas dvojica više života od njih trojice zajedno. A sad ću probati da uništim ovo. Nadam se mogu za malo. Ali dobro. Čak ide na njega. Šta on hoće? To je da. Sigurno on kontroliše ovog čika. Ili ne? Ovo sam lupio. Da vidimo ovog. Znači bomba. Ne znam da li na nekađe. Ali velika je verovatnoća. Jer sam ja prvi njega napao. Pa razumijete već ovo. Aha. I on je završio ovdje igru. Bogom. Idemo da vidimo šta ćemo dalje. Big Boom ide sljedeći. On je na potezu. Mislim, on je na redu. Kako hoćete. Dobro. Sad će uništiti ovo. Da. A sad ću ja uništiti njega. Mislim, pokušat ću. A i ako ne budem uspeo... Nema veze. Sad ne znam koliko je ono... Dobro. Boli. Da nisam ono omašio red. I opet sam na najviše. Pa lepo. Lepo. Vidimo da... Dobro. Šta je on tu pokušao? Da vidim. Mogu li? Nadam se da mogu. Uspao sam. Ali nisam ništa poslao. Aj dobro. Nek bude.
On to hoće. Oh my god. A ja primam udarce. Pa naravno. Ništa neobično. I dve su pogodile njega. A jedna mene. A da sad. Teško je igrati sport. Dobro. Pa nije dobro pogodio. Ako razumijete. Šta ovaj hoće? Snimam klip. Snimam. To je bio moj brat. Oho! Dovoljno vam je, znaš, da... Rekao profesore... Oho! To, pogodak. Konačno. Gotovo. Da, gotovo. Ali nije morao baš to. Realno gledano, on je stvarno. Nisam ja kriv je moj teammate. Da, teammate je. To je naše opravdanje. Izvinim se, malo sam bol. Ali, stvarno, on... Ja.